ženska radnja Vibo, se bavi izradom ženske modne konfekcije i lom poslovima, znači poslovima po naručbini. Trenutno imamo potrebu za 5 šifača konfekcije i za sada, koliko primećujem, nema mnogo zainteresovanih radnika, tako da u odnosu na prošlogodišnji sajam, ovaj sajam je mnogo manje iskazana potreba za ovom vrstom zanimanja. Da li to znači da je na neki način u tekstilnoj struci problem naći kvalitetnu radnu snagu? To smo mogli da čujemo recimo i od kompanije Aha Mura ovdje u 1. maju. Interesantno je da je prošle godine ovaj problem uopšte nije postojao zbog toga što smatram da je to iz tog razloga zato što je sada 1. maj uglavnom pokupio tu kvalitetnu radnu snagu, pa smo mi sad male firme malo u nezavidnoj poziciji jer moramo da se snalazimo na razne načine da dođemo do dobrih i kvalitetnih radnika. Tome nam pomaže naravno filijala za zapošljavanje Pirot i u saradnji sa njom mi uspevamo nekako da dođemo do dobrih radnika, mada je činjenica da ih u ovom trenutku na tržištu ima mnogo manje u odnosu na neki raniji period kada 1. maj znači nije funkcionisao kao sada što radi i funkcionisao.